U jednom od intervjua Igor Jurić, osnivač fondacije Tijana Jurić, rekao je da se susreće sa brojnim problemima u borbi protiv pedofilskog lobija, kao i da je ovaj lobi u Srbiji veoma jak. On je dodao i da se ne plaši da li će ga ubiti, ali da ne želi da za njega, kao za Vladimira Cvijana, govore kako je sam izvršio samoubistvo jer nije mogao da izdrži pritisak. Jurić je rekao da to nikad ne bi uradio jer bi na taj način izneverio njegovu kći Tijanu. Zamolili smo Igora Jurića da kaže da li je već dobijao pretnje smrću i sa kakvim se poteškoćama susreće u borbi protiv pedofilije. Pa vidite, pedofilija je još uvijek jedna tabu tema u Srbiji, bez obzira što mnogo više govorimo o tematici seksualnog zlostavljanja i maloletnih i odraslih osoba, ali još uvijek je to jedna jako velika nepoznanica. Kada to kažem, govorim iz ugla čoveka koji se time bavi i gledajući kako ljudi danas doživljavaju uopšte seksualno zlostavljanje. Kada vidite komentari na društvenim mrežama, vidite da je ta svest o seksualnom zlostavljanju same pedofilije na vrlo niskom nivou. Zaključujem to po velikom broju negativnih komentara, osuđujućih komentara na same žrtve. Ja zaista moram reći da je jako teško danas upreti prstom u nekom i reći da je pedofil. I da je jako teško dokazati. I zbog toga je ta borba mnogo teža. Vi tu ne možete da dokumentujete ili da dokažete prisustvo nekih opojnih droga ili slično kao kod nekih drugih zločina. Ovo je jedan dugotrajan proces gde je potrebna žrtva da bi mogla o tome da govori. Zato je uopšte to izuzetno opasno o tome govoriti. Ja moram da kažem da sam se često susretao sa vrlo neprijatnim situacijama, često dobijam jako veliki broj pretnji i ono što je meni iniciralo zaista da izgovorim takve teške reči, mogu slobodno reći kada sam rekao da upravo ne želim da prođem kao Cvijan, je to što zaista ne želim da svojim pokoljenjima ostane bilo kakva mogućnost da oni pomisle da sam ja bio kukavica. I ukoliko se nešto zaista desi, jer ja zaista ne znam, ponavljam, zaista se ne plašim, niti sam doživljavao takve vrste pretnje da ja smatram da mogu biti, ne znam, ubijen ili bilo šta slično, ali ipak sam želeo da ostavim tu dozu rezerve, da niko ne može da mi možda namesti nešto gde će reći, evo, Igor nije istrpeo te pritiske, možda je u nekom momentu izgubio razum ili svest ili bilo šta slično i izvršio je samoubistvo. Samo sam želeo toga da se ogradim, ponavljam još jednom, da bi svojim pokoljenjima, ako do toga da dođu, šta ne verujem da će doći, gde će oni moći biti ponosni na mene da nije u pitanju samoubistvo, nego ako je već to moralo da se desi, da je to na jedan drugi način. Iako se sada više nego ranije javno govori o seksualnom zlostavljanju kako maloletnih, tako i odraslih osoba, čini se da je u Srbiji priča o pedofiliji još uvek tabu tema sa mnogo nepoznanica. Osetljivost tematike, negativan ili osuđujući odnos prema žrtvama i veoma niska svest građana kada je reč o ovoj temi, čine borbu protiv pedofilije još težom. Po rečima Igora Jurića, borba protiv pedofilije je opasan, dugotrajan i teško dokaziv proces koji otežava činjenica da je u ovom zločinu potrebna žrtva koja bi mogla o tome da govori. Jurić je rekao da se u svojoj borbi susreće sa jako neprijatnim situacijama koje prate pretnje koje dobija, a s obzirom na to da je dirnuo u osinje gnezdo, osjeća potrebu da kaže da će istrajati u svojoj borbi, ali ako mu se nešto desi, želi da njegova porodica zna da on nije sam sebi naudio, da nije kukavica i da želi da njegova pokoljenja budu ponosna na njega zbog svega što je radio.